Iz Velenja nam prihaja Denis Kadrić. Denis Kadrić ima 28 godina. Ovo je njegov brat blizanac. Tako je. Ovo moj stariji brat. Ovo moj Jaran koji svira sa njim. Do jutra otićeš s nam, sve radiš da do toga dođe, više ti nisam ni drag, više ti nisam ispod kože. Do jutra otićeš s nam, sve radiš da do toga dođe, više ti nisam ni drag, više ti nisam ispod kože. Hej, kasno će biti kasnije, ako me sada ostaviš. Kasno će biti kasnije, kada me poželiš. Kasno će biti kasnije, ako me samo ostaviš. Kasno će biti kasnije, kada me preboliš. Četiri da, dva ne. Četiri da, dva ne. Neće valjda biti plakanja. Nećemo, nećemo. Idemo dalje. Samo sam. Optimistički. U ono vreme nisam ni znao koje bogatstvo imam kraj sebe. Sad ništa nema, a sebi dao da opet srećno učinim tebe. Sad ništa nema, a sebi dao da opet srećno učinim tebe. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne želi nas dvoje, suze će zaborav skriti. Ima dva da, četiri ne. Razmišljali su, razmišljali i doneli odluku da ti zaslužuješ u ovom trenutku dva pozitivna glasa. Davno beše kad si bio na ovoj sceni, je li tako? Da. Da, da. Dobro. Nisam te ni prepoznao, pravo ti kažem. Pa što, proljepšao si ili sam sve malo poružnio, kako? Pa sad nemoj mene to da pitaš. To je... Ajde, da niko čujem. Od njih nije bio u žiriju tada. Ali evo da čujemo Bojanića ovog puta. On je fah za ovo. Da. E, odakle si ti, momčine? Pa dobro, ja sam rodom od Tuzle. Pa sad malo živim tamo u Sloveniji. Pa dolazim iz Slovenije. Da, iz Velenja, iz Velenja. Da, Velenje. To nema nikakve veze odakle ti dolaziš. Važno je gdje si ti rođen. Mi čujemo gdje si ti rođen. Hvala. E, po meni ti znaš da pevaš. I zato sam ja ostao pri ovome. Ti si tešku pesmu od pevača koji je inače moj prijatelj i drug, kolega. Peva te teške pesme kao i Šaban i ja. Volimo mi te teške da pevamo, ali... tu si bio, tu si mi dao samo zadatak da sam, odnosno ubedio si me da ti znaš da pevaš i da ti možeš da pevaš i možda budeš dobar pevač. A sa drugom pesmom, da je samo malo slabije bila ova prva, teško da bi kod mene dobio pozitivnu... Dobro, Šabane. Pa šta reći, meni iskreno rečeno, vokal E je smetao strašno i to je, igrom slučaja, u obe pesme je bilo to na E i kad dođe na to E, meni odmah to bude
raspršli se sve i ono malo što sam čuo dobro. Dobro. Očigledno ti znaš da pevaš, ali trebao si izabrati nešto drugo i ne treba komponovati na licu mesta, nego treba pevati onako kako je i na ploči. Dobro, Ana? A koliko godina nisam registrovala, imaš? Piti, je, Marija. 28. 28? 28. Mislila sam da si mlađi, iskreno i htjela sam... Pa dobro, to svi kažu da sam mlađi, ali nema veze, ajde. A ja? Ne, htjela sam tu tvoju boju koja, nemoj da me pogrešno shvatiš, nije najlepša. Malo je onako tanjušna, tanka, pripišem tvoje mladosti, ali kad si rekao da imaš 28, onda gotova da. Stvar. Nisi me ubedio. I što cupkaš? A što cupkaš sve vreme? Si nervozan nešto? Pa nisam... Malo dobacaju ko? Sa strane, ali nema veze. Ko dobacuje? U redu je, ajde dalje, ajde. Šta ti nama, ajde dalje? Ko ček, dobacuje, ček, kaži da ga... Ma nema ništa, nije problem, ajde. Ajde, dobro. A nervozan je malo, ne. Mislim, naravno da je... Pa nisam nešto tako nervozan, ali... Ono, opušteno sam, samo slušam komentare i to je to. I kakvi su ti komentari? Pa dobro, komentari, svako ima svoj komentar i svako pjeva svojom bojom glasa, normalno. Tako je. I mislim, ako pjesma treba da zvuči tako, ne treba da bude baš ono, po mom. Treba da bude nešto drugo, jer se sve non stop pjeva jedno ti isto. To je sa moje strane. Hit like me. Dobro. Pa da, to je moje mišljenje i sad, ko me podržava, ko ne podržava, Bože moj, šta će ja? A to je to. Bosanac, izvoli. Jer non stop tu na Zvijezdama Granda čujemo sve nešto jedno te isto. Znači, Žal se pjeva se Saša Matić, pjeva se Haris Žinović, pjeva se sve neki ti duboki a vokali. Daj nešto da promijenimo u Zvijezdama Granda. Znači, sa moje strane. Ja sam pjevao kada sam bio... 2010. 2011. tada sam nastupao. Pjevao sam samo drugačiji stil pjevanja. Pjevao sam Mileta Kidića, pjevao sam Sinana, pjevao sam neke Šabanove pjesme u svom stilu. Znači, ja sam samo htio da napravim neki svoj stil, da nije nešto onako kako sve jedno uvijek čujemo, a nekom se boja glasa svidi, a nekom se ne svidi. 100 ljudi, 100 čudi. To je sa moje strane. Ja ne znam, ja kažem samo malo. Samo malo, znači, to je moje mišljenje, jer ja nemam nikakvu tremu, to je samo moje mišljenje. Jer ja puno muzike slušam i znam šta je muzika. Ako neko, mislim, ajde, nekad izvježbaš jednu pjesmu, bolje neku malo manje, jer neko pretežno većinom vikende pjevam i navikao sam na tu neku živu svirku i matrica nekad, ajde, odnese te negdje, nekad te odnese i kako zavisi kako se snalaziš, to je to. I... Moraš da slušaš, znači, non stop i svaki takt i sve u pjesmi i svaku intonaciju da bi u bod skinuo i to je to. Kadriću, da pošaljem ja žiri na večeru pa da se posle vrate, a? Nema problema, s moje strane, slobodno. Dobro. A ja, to je samo moje mišljenje, ja samo gažem svoje mišljenje, a vi kako hoćete. Naravno, onda, niko ti ne protivu reči, vidiš da ti niko ne... Ne, nisam ništa rekao, ja nema ništa protiv žirija. Da. E sad, evo ti, molim te, sad stani, evo Bosanac da kaže. Kako se ti zoveš, Beše? Denis. A Denis? Denis. E, moj Denise, šta uradi Slovenija od tebe, vidiš? Dobro, ajde, u redu je. Pa šta ću ja sad tebi reći kad ti sve znaš? Pa ništa, kaži mi ono što ne znam. Evo ti treba. Čekaj. A otkad smo mi to na ti? Izvinjavam se ako sam malo me publika ponijela i malo trema, pa to tako može. Morate znači, malo da ja tolerišem. Znači ja vas stražim, a ti tu, a? Ja sam tu, a vi ste tu. E, fino. E, sad smo izvinjavam krenuli. Se. Dobro. Eto. E, sad dalje. Ja sve što bi ti sad rekao, ja bi mislim da bi te onaj... Izu iz cipela i ti tek ne bi znao šta se događa. Prema tome, bolje ti je malo više pjevaj, slušaj, to ti je dobro i malo manje bildaj. Ne razumete. Biće pjevač od tebe, ali samo tako. I nemoj se igrati s muzikom. Muzika je nešto što nije za zezanje. Hvala. E, tako. Dobro. Marija, da čujemo tebe.
Čekaj, molim vas, tišina. Denise. Molim. Ti, druže, takvu dijagnozu imaš da ću ja da ti dam da. Pa znao sam. Hoćeš da kažeš istice, pronalaze, pa, prepoznaju, jel da? To je to. Nemo što da kažem. Ja se sa ovakvim slučajem ne bi opuštala dalju konverzaciju. Imaš da. Hvala. Ponosimo se tobom, Maro. Bravo. Prilijem. Dakle, pobedio. Vidi, Denise. Vidim. Ja. Šta vidiš? Sve. Jasno, čisto. Ali ovdje moram prvi put sada stvarno publiku da pitam šta kaže. Ana Bekuta je dobro primetila da niste sada bili ubedljivi. Niste bili ubedljivi. Tako je, tako je. Wow. Evo ti, druže, dva od vas, od produkcije, pa da vidimo na kraju misle šta će bude. Ajde. E, samo malo. E, samo malo. Opet imaš da kažeš nešto. Moram da nešto pa kažem. Pa čekaj, bre, brate, e, samo malo, moram da nešto. Nema veze, ajde, hoću da budem glavni i najveću glavu imam. Ajde, u redu je. Evo, ajde, najbolje je da kažete da, da ja idem kući ili ne, pošto ja moram puno da se vozim za Sloveniju. Pa jesu ti dali da, si čorak? Ja moram da do kraja emisije da čekam. A dobio si da, brate moje. Pa moraš, druže, da čekaš kraj emisije. A njemu se ne čeka, Sale. On a žuri. Njemu se ne čeka. Njemu se ne čeka. Jeli, jel se... Sad sam ozbiljan, pazi, Denice. Jel ti se čeka ili ti se ne čeka? Jel ti se ne čeka? A, naravno da mi se čeka, ali morao sam malo da napravim nešto. A, ajde, pa da, razumite li ovo? Ideš u backstage. Ajde. Ajde, čao. Ej, čekaj, čekaj! Počekaj! Ne može da. Dođi vam. Pa zaboravio sam Karleuša ti da komentar. Jao. Pa najvažniji komentar koji mi je tako, koji sam ga tako čekao, ali eto, zaboravio. Šabani, ste dao komentar? Jeli, Sale, jel tebe baš stigle godine? Ne, sećam se. Ne, njega malo zakačio autobus. Pa samo Kaleuša nije dala, Šaban je dao komentar. Pa svako malo nekog preskočiš. Godine, čudo, čudo. Lepo pa pričaš, Maro. Čudo jedno. Izvoli, Jelena. Čudo. Denise, ti vidiš da sam ti ja dala da odno. Vidim. E, Jelena, Jelena. Aj sad. Ja sam fascinirana da vidim ispred sebe nekog luđeg i od mene. Eto, to je. Hvala. Hvala na komplimentu. Jedno je sigurno da tebi mozak radi 100 na sat, iako si samouveren. Čak mi to trljanje tvoje noge i dizanje te jedne noge i to čudno ponašanje, meni se... Sve govori. Sve govori i dopada mi se, to je... Hvala. Dobro, mi nećemo povući ovo, daćemo ti da. Idi na burek, pa ćemo se vidimo poslije. Ajde. Hvala, prijatno doviđenja.